Danas pričamo o muško-ženskoj energiji, s obzirom na to da se taj termin mnogo često pominje ovih dana, to jest ovih godina, i želela sam nekako iz svog iskustva i iskustva ljudi oko mene da zapravo definišem šta je to tačno muška, a šta ženska energija, i da malo skinemo to nekako sa te povezanosti konkretnog naziva. Dakle, nije muška rezervisana samo za muškarce i nije ženska energija rezervisana samo za žene. Iz nekog razloga je to tako nazvano. Međutim, ono što je zaista suština jeste da je važno da se edukujemo u polju energije i u pogledu toga šta tačno znači muška energija, a šta ženska. Pre svega kako bismo bili zdravi. Zbog toga što nas čini i um, i telo, i duh, i nekako je važno da taj duh takođe održavamo kao što održavamo i svoje telo i svoj um. S obzirom na to da sam dobijala mnogo pitanja u vezi sa time šta tačno znači muška energija, šta tačno znači ženska energija i kako da znamo da li smo u jednoj ili u drugoj energiji, počet ću nekako od toga šta je zapravo jedna, a šta druga energija. Dakle, nisam ekspert po pitanju muško-ženske energije, već govorim isključivo iz svog iskustva koje zaista smatram da je meni do sada mnogo pomoglo. Dakle, šta bi to bila muška energija? To je sva ona energija koju mi upotrebljavamo za neku akciju, koja je zapravo ona neka snaga koja nas vuče da istrajavamo u nekim situacijama i kada je teško, koja je više možda iz nekog mog iskustva povezana sa logikom, sa pronalaženjem tih rešenja u smislu iz uma i tako dalje. Dakle, to je energija koja je svima nama potrebna. E sada, to je energija takođe koja smatra da može sve sama i da ide napred bez obzira na sve, koja je takođe u nekim situacijama zaista potrebna. E sada, u nekim situacijama može da pređe u prenaglašenu i tada nam više nije korisno. Ženska energija je otprilike, ne znam zbog čega, ljudi kada kažemo ženska energija pomisle na doteranu ženu u haljini i našminkanu lepo i doteranu, međutim to uopšte nije poenta ženske energije. To može biti spoljašnji odraz te energije, međutim, ženska energija se ogleda zapravo u povezivanju sa našim unutrašnjim delom bića. Dakle, ženska energija je intuicija i kreativnost i stvaralaštvo u onom smislu da ženska energija se manifestuje i kroz majčinstvo. Međutim, kada malo razmislite, sve što mi stvorimo, svaki projekat, svako neko delo, svaki posao, to je zapravo kao da mi stvaramo neko dete, uslovno rečeno. Dakle, svo to stvaralaštvo je zapravo ženska energija. Nije povezano nužno sa majkom i detetom, već može u prenesenom značenju biti zapravo stvaranje nekog projekta, nekog svog biznisa ili bilo šta da stvarate. Dakle, zbog čega se toliko danas priča o toj muško-ženskoj energiji? Pozdrav Andreja Penjak i hvala vam svima koji se priključujete. Slobodno mi pišite sva svoja pitanja u vezi sa muško-ženskom energijom i šta to za vas znači i kako ste vi to razumeli. Dakle, zbog čega se danas toliko priča o muško-ženskoj energiji? Ljudi su počeli da se osvešćuju. Počeli su da shvataju da zapravo ima nešto u toj energiji. I kada malo bolje razmislite i mi za svaki dan kažemo jao, danas sam pun energije ili danas nemam energije. E sada, nekako mi se čini da je za Balkan pogotovo specifična ta uloga žene koja može sve sama, koja trpi mnogo, koja je žrtva i koja potiskuje sve svoje potrebe i zapravo tu žensku energiju, dakle povezano sa tom intuicijom, zarad bilo čega, zarad nekih spoljašnjih ciljeva. Suština je da zapravo kada nismo u skladu sa tim energijama u nama, dolazi do bolesti tela. I ovo govorim apsolutno iz iskustva,
iz sobstvenog iskustva i iskustva mnogih ljudi oko sebe. Dakle, nemam naučne činjenice i nisu mi potrebne ukoliko ja to osjećam i ukoliko vidim to oko sebe. Dakle, neki kao matematički proračun jeste da žena bi bilo dobro da ima 80% ženske energije, a 20% muške energije. Šta to u stvari znači? Dakle, mi tu energiju ne možemo konkretno da izmerimo na taj način, kao sada ja znam koliko tačno koje energije imam. Ne u tom smislu. Već u smislu da postoji razlog zašto smo baš u ovom fizičkom telu žene. I kada smo u ovom telu žene, onda je mnogo, možemo mnogo više da postignemo u svom životu, da stvorimo mnogo više kada smo povezane sa svojom intuicijom. Kada stvari rešavamo kroz komunikaciju, kada smo zapravo u toj nekoj lakšoj energiji koja može da pomera svet, ali postepeno i na neki miran način. To ne znači da mi sad sedimo pasivne, da trepćemo i da nam sve stiže. Nikako. Već radimo duboko na sebi, povezujemo se sa svojom intuicijom i kada smo potpuno povezane sa svojom intuicijom, to jest sa svojom ženskom energijom, onda tačno znamo koje korake da preduzmemo u nekim situacijama, koje ne, koje da zaobiđemo, kako da se ophodimo prema drugim ljudima, kako da se zauzmemo za sebe. Dakle, ženska energija nije potčinjena energija. To je zapravo zabluda. Ženska energija je ona unutrašnja stabilnost. Ta unutrašnja stabilnost se zapravo dolazi do nje tako što smo mi povezani sa svojom intuicijom, tako što učimo da slušamo sebe, tako što umemo na potpuno miran način da kažemo ne. I smatram da je to veoma važna tema koju sam naučila pre nekoliko godina i možda to može biti i tema posebna za neki live kako naučiti da kažemo ne. U svakom slučaju, dakle, ženska energija je ona zapravo jaka energija, ali koja je potpuno mirna i stabilna u nama, koja ume da se zauzme za sebe na apsolutno miran način, koja radi u skladu sa sobom, koja je kreativna. Kreativnost ne podrazumeva samo sad ću ja da napišem roman ili ću da naslikam neku predivnu sliku. Kreativnost može da se ogleda i u tome na koji način rešavam neke životne probleme. Dakle, ako ja posjedujem tu žensku energiju, ako sam u skladu sa njom, ako ispoljavam tu svoju kreativnost, kada mi nađe neki problem, ja onda imam tu kreativnost, imam tu povezanost sa sobom da ga sagledam na više različitih načina i da ga rešim na neki način koji mi možda nikada ranije ne bi pao na pamet da sam ja išla glavom kroz zid da ga rešavam. Dakle, kada kažemo ženska energija, to je zapravo ta suptilnost, ta intuicija, ta kreativnost i stvaralaštvo u nekom najosnovnijem mogućem nivou. Takođe, s obzirom na to da su nam um, telo i duh povezani, važno je i to kako se oblačimo. E sada, ne zagovaram to da sad sebe forsiramo, na primjer, da više nikada ne nosimo pantalone. Međutim, ono što sam naučila mi je zaista pomoglo, a to je da kada oblačimo svakodnevno pantalone, mi zapravo zatvaramo svoju prvu i drugu čakru. E sad, šta to znači? Trenutno ne mogu da pokažem, ali u svakom slučaju, prva čakra, to jest taj energetski vrtlog, se nalazi u dnu naše kičme. Druga čakra se nalazi između pupka i naših polnih organa. I prva čakra predstavlja okruženje, dakle sve ono što, kako se manifestuje život oko nas, sve ono što je materijalno. Druga čakra predstavlja našu seksualnost i kreativnost. Kada mi zapravo stalno oblačimo pantalone, to se odnosi i na muškarce, dakle ovo nije tema samo za žene. Dakle, kada mi svakodnevno oblačimo pantalone koje pritom imaju i kaiš, mi bukvalno zatvorimo drugu čakru pa sve od prve zakopčamo i skroz se zategnemo. Zbog čega ovo govorim? Mnogi razdvajaju sve te stvari. Kao, ok, ako se bavim reikijem, onda me ne interesuje, na primjer, moje telo ili kao
mogu potpuno da zapostavim taj deo. Ili ako negujem svoje telo, pa moja energija će biti fenomenalna. Važno je da sve to objedinimo. Dakle, važno je da shvatimo da ako svakodnevno pritiskamo svoje telo na nekim mestima, kao što je, dakle, taj donji deo naše kičme, važno je da shvatimo koliko zapravo to na telesnom nivou pritiska i našu energiju i guši je. Isto je i sa muškarcima kada, na primjer, zatvore kravatu pa se skroz ovako zakopčaju, to je bukvalno zatvaranje grlene čakre i nemogućnost da se izraze. I to ima i kod žena najčešće, one žene koje mnogo vole da nose marame, dakle ne ono ponekad, nego mnogo stalno nose marame, zavezuju oko vrata, dakle sve je to zatvaranje te grlene čakre. Dakle, želim da vas podstaknem da malo otvorite um u tom smislu da istražujete sa više različitih aspekata šta to znači energija, šta to znači negovanje svog tela. Dakle, mi smo zaista jedno fantastično biće koje je sastavljeno iz toliko predivnih aspekata i tek kada ih objedinimo možemo da kažemo da smo kompletni. I ne mora nužno da znači da sad od ovog trenutka prestanete da nosite pantalone. Dakle, naravno da ih i dalje nosim. Međutim, zaista gledam da ako ništa drugo, bar na primjer ne stavljam kajš, da ne zatvaram dodatno još tu drugu čakru koja je naša seksualnost i kreativnost. Mnogo se lakše osjećamo. Znate ono kada dođe leto, pa kada obučemo haljine, pa kada osjećamo tu slobodu. To je zapravo ta sloboda zato što smo oslobodili svoje telo tih nekih stega koje nam zapravo nisu potrebne. Tako da vas pozivam da razmislite i sa te strane šta to zapravo znači. Takođe, pozivam sve žene da otpuste onu potrebu da zapravo moraju i mogu sve same. Kada vam neko ponudi pomoć, a vi je odbijete, to je zapravo zatvaranje vaše ženske energije. Ne zato što se sad vi kao bespomoćna žena pa meni neko treba da pomogne. Ne u tom smislu. Već postoji razlog zbog čega su muškarci toliko krupniji od nas, snažniji i fizički. Zbog toga što je nekako prirodno da oni rade te neke teže stvari, fizički rečeno. Dakle, ako vam neko ponudi pomoć, prihvatite je samo da biste osjetile povezanost sa tom suptilnom ženskom energijom. To ne podrazumeva manipulaciju da vi sada idete i svima okolo tražite pomoć jer ste vi tako ženstveni i ostalo. Dakle, ne u tom smislu. Veoma je važno da ostanete dosledne sebi, povezane sa tom unutrašnjom snagom i sa svime time što zaista možete. Ali zamislite kada bismo se svi fokusirali na ono što nam je potpuno prirodno. Kada bismo prestale da menjamo gume na automobilima, da popravljamo sijalice, sudopere i ostalo, i kada bismo tu energiju usmerile u stvaralaštvo. Dakle, možda one koje su majke sada imaju bukvalno dete pred sobom i bukvalno imaju stvaralaštvo najčudesnije moguće, prirodno stvaralaštvo, ali one koje nisu majke, kao ja, također mogu da usmere svu tu energiju koju bi uložila u neki fizički rad, teži rad, na stvaranje nekih projekata, na stvaranje nekih zaista kreativnih stvari koje mogu na mikronivou da menjaju svet. Tako da je to ono što čini sve žensku energiju. Ne znam tačno ko je nadenuo te nazive muška i ženska, ali su oni mnogo dublji od toga da li smo mi muškog pola ili ženskog pola. Muška energija je također veoma važna za žene u onoj meri u kojoj nam je potrebno da zapravo ostvarimo neke svoje ciljeve, koje nam je potrebno da ako je neko, ne daj Bože, agresivan prema nama, da umemo da stanemo na crtu i da ne damo da neko dopre do nas na taj način. Zaista nam je potrebno da jednostavno obavljamo i neke fizičke stvari kada jednostavno ne postoji oko nas niko ko može da nam pomogne. Dakle, zbog toga je važno da kada smo onako fokusirane, kada smo odradile te neki kreativni deo i kada je potrebno da odradimo neki tehnički deo, da tada pustimo svoju mušku energiju da odradi stvari do kraja. I to je taj možda neki savršeni balans
Dakle, ja bar u svom životu razdvajam tako što se trudim da pomoć bilo čiju prihvatim kada mi je ponuđeno od srca, tako što po prvi put se oblačim ipak ženstvenije, ne idem više u samo farmer, znala sam da idem ono, obučem farmerke i gore neki duks, pa još ako je muški duks, wow, ja obožavam muške dukseve i tako to. Dakle, zaista gledam da na tom i fizičkom nivou zapravo dopustim sebi da budem zaista žena. To ne podrazumeva nužno štikle i 3 tone šminke, nego tačno ono što meni lično prija. Što se tiče muškaraca, da, naravno da je kod njih mnogo prirodnije da imaju, ako se tako kaže, 80% muške energije, 20% ženske. E sad, dakle, muška energija je kod njih sva ona praktičnost, sva ona snaga i energija da stvaraju neki novi svet, da jednostavno i pomažu nama ženama u nekim situacijama u kojima mi ne možemo. E sad, šta je onih 20%? To je u onom idealnom smislu muškarac koji je potpuno povezan sa svojim emocijama, koji je u skladu sa sobom da zna da su suze nešto najnormalnije i da zaplakaće i od sreće i od tuge ako treba. To je onaj muškarac koji takođe sluša svoju intuiciju. To je onaj muškarac koji je takođe kreativan, koji takođe svu tu i svoju mušku energiju upotrebljava u neko stvaralaštvo da stvori nešto novo, nešto lepo. Dakle, nije potrebno da delimo muškarce sa muškom energijom i žene sa ženskom energijom i da budemo neka dva odvojena sveta, već da pravimo balans savršen u skladu sa nama, nigde ne postoji tačna formula, nigde ne postoje tačna pravila, ali sve to je važno baš zbog onog dela zdravlja. Naročito je na našim prostorima specifično to što žene rade sve po kući i sve mogu, znate, ono, bake kao sve preuzimaju na sebe i kako je to već pre bilo, još izraženije. Zbog toga se žene najviše razboljevaju. Zbog toga što misle da mogu sve same i sad će ona da nema potrebe. Bar u današnje vreme, kada imamo toliko informacija, kada zaista možemo da radimo na sebi duboko, nema potrebe da se pretvaramo da sve možemo same. I uostalom, kada bih pogledala to na nekom odvojenom nivou od ove muško-ženske energije, mi ljudi, da smo stvoreni da možemo sami, zapravo se ne bismo udruživali u zajednice nikakve. Ne bi bilo partnerstava, ne bi bilo prijateljstava, ne bi bilo firmi. Dakle, da smo stvoreni da možemo sve sami, pa bili bismo sami. I onda bismo mogli svu tu energiju da uložimo tako, eto, kao mi stvaramo nešto. Prirodno je da razmenjujemo energiju sa drugima. Prirodno je da delimo poslove, ne ono na muške i ženske, ali na neki dogovor koji je u skladu sa to dvoje ljudi koji se nalaze u toj prostoriji. Dakle, nadam se da vam je značilo sve ovo što sam sada iznela. Kaže Andreja Penjak, u pravu si. Hvala ti mnogo, Andreja, na podršci. Pozivam vas da mi i dalje pišete i ovde na Instagramu u DM ako imate bilo kakvo pitanje na ovu temu. Takođe, kada ovaj snimak budete gledali na YouTube-u, pozivam vas i da mi u komentarima ostavljate sva pitanja, rado ću odgovoriti sve iz onog ličnog iskustva, sve što umem i sve što znam. Nadam se od srca da vam je ovo bila bar neka smernica za vaše bolje zdravlje. Pre svega za vaše bolje zdravlje. Ne da glumimo muško-žensko, već da zaista budemo zdravi i da budemo u skladu sa sobom i da pustimo energiju da slobodno teče kroz nas, jer kada energija slobodno teče kroz nas, tada je i telo zdravo. Hvala vam mnogo što ste bili danas sa mnom. Hvala vam beskrajno na podršci i vidimo se i sledećeg ponedeljka u 21 čas uživo na Instagramu sa nekom novom temom.